stvar u univerzumu. Ne računajući većinu ostalih stvari u univerzumu. Vaša omiljena rubrika, a nama je već pomalo i smor da izmišljamo nove nazive za šta koji mali muljate više bre! Pogled na našu ovo nedeljnu top listu otkriva nam samo dva predloga i zato brzo krećemo od mesta broj 6. Na četvrtom mestu poslanik Atlagić, onaj koji obično viče au, a ovoga puta nešto je čak i rekao. Tražio, verovali ili ne, streljanje predsednika Republike Aleksandra Vučića i predsednika vlade Aleksandra Brnabić. Pokušaj upad da u zgradu predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Pokušaj upad da u zgradu predsednik vlade Aleksandar Brnabić. Au. Neko je izgleda ovde jeo organski paradajz iz Jovanjice. Jel jeo, jel pušio. Na mestu broj 3, poslanica SNS-a Sandra Božić u epizodi Potapanje i istapanje. Dakle, 604% povećanja od 2013. kada su oni brinuli o namenskoj industriji, odnosno kada su potapali, odnosno istapali tenkove, municiju, avione i tako dalje. Tako je, oni potapali su i istapali su. Prvo potope, onda istope, gamad! Umesto da lepo, municiju i oružje, ko Branko Stefanović, utope, brate. Tri stapanja za gospođu, a mi prelazimo na mesto broj 2. Mića Jovanović i mega depra, mega trenda. Kme, kme. Odlazim s univerziteta, bit ću tu samo u svojstvu savjetnika ko me doktor Đorđević pozove, pošto sam ja poslao na mesto savjetnika VD rektora doktora Dejana Đorđevića. Povlačim se, neću ni da živim ovde. Ja 19 godina imam dom na jugu Francuske u Kanu i ubrzo iz ovoga preselit ću se u taj drugi dom. Nadam se van dometa eto tako nekih finih novinara i televizijskih stanica. Bože, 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 ode sve što valja. Prodaj Megatrend i pali. A u, samo da ne čuje ovo predsednik, pa da kaže francuskom ministru obrazovanja: nećeš ga, majci, došao si, mi ću da vodiš, ne dam! I pobednica naše večerašnje liste, šta koji mali muljate više bre, predsednica vlade, što bi Atlaga rekao, Aleksandar Brnabić i hit godine, moram da razumem. Ja moram da razumem kako da... da razumem. Pa moraš. Moraš. Nakon hita, ima veze sa mnom, nema veze sa mnom. Stiže nam novi... novi singl premijerke. Ja moram da razumem, a kako da razumem. A. Zbog velikog interesovanja gledalaca, poklanjamo vam remiks ove dve izjave koje smo nazvali prosto ima veze sa mnom, moram da razumem. Dakle, ima veze sa mnom, ali nema veze sa mnom. Moram da razumem. Kako da razumem? Ali nema veze sa mnom. Nema veze sa mnom. Ja... Ima veze sa mnom, ali nema veze sa mnom. Dakle, moram da razumem. Kako da razumem? Kako da razumem? Nema veze sa mnom. Dakle, ima veze sa mnom. Ja, dakle, ja moram prvo da... Moram da razumem kako da... A sada